Dobrodošli u jedno pitanje koje želim samo da vam postavim. To je, kada sam rekao u jednom klipu da ću da kupim FIFA 16, samo dobro, samo da mi pomenemo i drugo. Marko, u sledećem, u svakom klipu ću staviti link od njegovog kanala. Ovo ne mogu i iz telefona. Da sam da vas pitam, pošto ja mogu da kupim FIFA 16 i GTA 5 i bilo šta. E sada, ne znam šta da kupim, FIFA 16 ili GTA 5. U FIFA 16 šta imam, treba će mi da kupim coins da bi nešto umeo da radim, ili tako? Da. E sad, da. Želim da vas pitam, da li da kupim GTA 5 ili FIFA 16? Šta ti misliš, Marko? FIFA 16. To je... Ja mislim FIFA 16 iz razloga zato što ja imam GTA 5 i mogu da mu to nađem na disk. Da. Ali ovako, ja želim da igram GTA 5 online, što ćeš sad? Pa eto, igri ga ponovo na Sony trojici i pokvari Sony trojku. Kao što sam se već uradio. Dobra ideja. Svaki put se zaplaćaš novu kupu popravku. 70. Da. Što to je malo? Okej, e sad. Znači... FIFA 16. Dobro, tebi je to tako, jer si ti već premotao 3 puta GTA 5. Da. Ali stavi su na moje mesto da nikad nisi igrao GTA 5, a da si već igrao FIFA 16. I šta bi si igrao 100 puta? Šta? GTA 5 si igrao kod mene i igrao sam... Online. Nisam... Kad sam... Online si igrao. Dobro, ali da nikad nisi igrao ovako baš na kompjuteru, da nisi bar ono... Nisam neki GTA 5 ako radi ili je fala Bogu. Šta ti misliš, da nikad nisi baš igra GTA 5, stavi se na moje mesto. Šta bi ti uzao? Pa da nikad nisam igrao GTA 5, pravo da ti kažem, ja bi uzao... FIFA 17. Ne, ja bi uzao... GTA 6. Da. GTA 6, jer će to uskoro da izađe, da. A sad, baš u ovom trenutku? U ovom trenutku zamolio bi one ljude koji rade u firmi da ga odmah naprave. U ovom trenutku šta bi kupio, GTA 5 ili FIFA 16? FIFA 16. U ovom trenutku da si na moje mesto, da nikad nisi igrao GTA 5. Pa, da sam na tvojom mestu, kupio bi FIFA 16, zašto si igrao GTA 5. Znači, nemaš mi... Dobro, kupio bi GTA 5 da ga nikad nisam igrao. A normalno da ga ne bi kupio. E, ljudi, sad. Samo malo, izvinjavam se. Da li smo gdje izlazimo? Na tri minuta, da se dobro gledate. Da, ćao. Ok, ima ja! Dobro, došli na Facebook, brate! E, ljudi, ovako. Pogibe ja! Ne bacamo petarde. Rekao sam! Dajte pare. Ja. Ljudi. Superman. Bez glave. Evo ga, moji Sony. Da. Dobro, znači najviše se ne reći. Gledajte kako uslikati savršen selfie. Pošto to ja sršte ne znam. Uzmite... Selfie! Ne, ovaj telefon ljudi nema prednju kameru. E, tako da, uzmem odavde ovako i slučajno slikam gore i slikam Boga. Da, ali dobro, ljudi, znači on malo se brblja, a pa pa!